Za dobra stara vremena. To je naziv koncerta kojim je Abrašević počeo ovogodišnju koncertnu sezonu. Potom je nastupala Peti Des i ako se po jutru dan poznaje, odnosno u početku poznaje tok sezone, reklo bi se da su na dobrom putu. Šta nas to još očekuje u narednom periodu ovog jutra? Između ostalog, pitam direktora Centra za negovanje tradicionalne kulture Abrašević, Miloša Smiljanića. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav tebi i tvojim gledalcima. Hvala na pozivu. Lep povod. Evo, mi smo prošle godine krenuli sa tom nekom idejom da napravimo prolećnu i letnju koncertnu sezonu i to je, ja moram kažem, jako dobro prošlo, jako dobro primljeno sa puno publike, imali smo jako interesantne koncerte nas je to i motivisao da i ove godine uradimo nešto slično. Ja verujem da ćemo ove godine to malo i proširiti. Grad je odvojio sredstva i najveća zasluga za sve to što se dešava je naravno od gradske uprave, jer možemo imati ideja koliko god hoćemo, ako ne postoje sredstva za to, one se ne mogu ostvariti. Mi smo ovu sezonu krenuli sa koncertom Za dobra stara vremena. Negdje naša ideja kojom se mi vodimo je da koncerti koje pravimo budu i za sve generacije, i različiti žanrovski i podeljeni po epohama, po stilovima. Tako da taj prvi koncert koji smo imali, gde je bio Dimče Ristovski sa Milovanom Milovanovićem i Jacom Dragojlovićem, je bio jedan omaž nekim starim dobrim vremenima. To su bile pesme Kemala Montena, Arsena Dedića, Mike Jevremović i stvarno je bilo sjajno. Mi smo imali neki dogovor da to traje sat i potrajalo je 3 sata i stvarno ljudima se nije išlo kući. I, kažem, jako sam zadovoljan bio tim početkom, a onda smo, igrom slučaja, došli u situaciju da napravimo koncert Pegi Des. U svim koncertima koje Abrašević radi, mi forsiramo Valjevce, ljude koji žive u ovom gradu i ljude koje svaki dan srećemo. Pegi Des je vezana sa Valjevom na način što je Valjevska snajka. I to nam je bio taj catch da prosto uđemo u komunikaciju sa njom i da napravimo taj koncert. Ja moram da kažem da Hol Doma kulture nikad nije bio puni, da je to jedan stvarno vanserijski koncert. Ona je dama koja nastupa po Americi, nastupala je na Broadway, u velikim scenama Vegas i sve ostalo, i stvarno ima tu sjajnu harizmu, to što je lepa, što je pristojna, što je vaspitana, ima tu umetničku nijansu koja je čarobna. Jedinstvena, da. I mislim da je to za nas Valjevce stvarno bio ogroman kapital. Ja sam posle toga nešto pokušavam u stvari, ja bih volio da se to ostvari, da je povežemo sa Big Bandom, da ona nastavi kad je tu i kad dolazi, pošto ona uvek dva, tri puta godišnje dolazi ovde, da napravimo neki koncert, jer stvarno ona jeste za velike dvorane i to što ona peva, to je neverovatno. Kažem, posle nje radimo sad na koncertu koji bi trebao da se desi 25. aprila. To je jedan koncert u kome će biti malo više izvođača, ali ideja je da tu budu pesme na nekoliko jezika, znači bit će španskih pesama, italijanskih, na engleskom, na francuskom, naravno na srpskom. A za maj planiramo da radimo Vaskrs roka, to je nešto što smo radili prošle godine i što nam je ideja da postane tradicionalno. Ove godine tema tog Vaskrs roka je EKV, Katarina Velika, 30 godina je od smrti Milana Mladenovića, i mislimo da treba se setiti njegovog dela i to što su oni radili, to je isto bio neki svetski nivo, neka muzika moje mladosti. Prolećnu sezonu bi trebali da završimo u isto vreme i da započnemo letnju sezonu velikim koncertom u čast Mike Jevremovića. Mi smo organizovali 3 koncerta do sad i svaki put je bila
ogromna poseta i veliko interesovanje i Miki je sigurno najveći pevač koga smo mi imali, da se drugi ne naljute, ali svojim opusom koga je Valjevo imalo. I ideja ove godine je da to bude pesme Borisa Bizetića. Mi ovih dana treba da preciziramo s njim termin, znači on bi bio gost domaćin i pevale bi se pesme koje je on radio, Mikija Vremović, to je mnogo hitova, mnogo lepih pesama, i taj koncert bi se trebao desiti, kažem, u junu mesecu, i ovog puta ćemo izaći napolje, jer su iskustva koja smo imali sa ranijim koncertima, da je sala prepuna, da ljudi su tražili kartu više, pogotovo sad kad se sala renovira, ako i bude stigla se izrenovirana, će imati 500 mesta, imali bi ogroman problem sa ljudima koje bi to želi da vide, i onda ćemo taj koncert upriličiti kod na Desankinom trgu, to smo prošle godine smo radili taj koncert sa Jovom Aljokovićem i stvarno su sve pohvale bile za taj koncert. Za letnju sezonu još uvek smo u fazi pregovora i dogovora, ali prošle godine smo radili koncerte, pokušali smo da izađemo iz centra grada. I to je posebno zanimljiva i posebna tema. Ako ste bili uspešni, a činjenica je da jeste prošle godine, i dali ste neki poseban pečat toj čitavoj koncertnoj sezoni, prvenstveno odabirom tih nekih lokacija koje nisu tako tipične i ranije, ja bih rekla, nisu ni korišćene, bar u ove svrhe, onda je odgovornost još veća za ovu godinu. E sad, gde ćete nas to odvesti muzikom tokom leta, odnosno šta vam je u planu? Koje mi to lokacije ne primetimo što vaše oko vidi? Pa, znate kako, ceo umetnički sadržaj i maltenec, kompletna kultura grada je svedena na strogi centar grada. Mi smo se nosili idejom da treba izaći iz centra i u svim delovima grada napraviti koncerte. Mi smo prošle godine, kažem, radili u Kolubari, radili u naselju i to se jako dobro pokazalo. Ove godine uz te lokacije planiramo da radimo koncert na Petom Puku, planiramo da radimo koncert kod Nove Šeste škole. To je jako, jako jedan interesantan prostor i jako puno ljudi živi i to je ono što sigurno ćemo napraviti. Mi ovo sve što radimo, to je, što ja kažem, život kivo, pa će neka nova ideja, neko će predložiti nešto, pa ćemo napraviti, ali mislim da tokom leta, ono što smo stalno pričali, Valjevsko kulturno leto, tešnarske večeri bi trebale da budu šlavi na torti Valjevsko kulturnog leta, u kome sve ustanove kulture bi trebale maksimalno da izađu iz svojih okvira i svojih prostora, da iskoriste lepo vreme i lepe pozicije i da svaku svom domenu uradi nešto da naš grad živi svaki dan, ne samo tih 7 dana, 10 dana tešnjarskih večeri. I kažem, mi se vodimo tom pričom. Ove godine ideja da probamo, vidjet ćemo, nismo još, da u svakom delu grada nastupi neko koji inače živi u tom delu grada, znači da peva svojim komšijama. I opet se vraćamo na promociju valjevskih umetnika, ostajemo uvek je to, da, uvek je to nekako, mi nismo ni svesni koliko kvalitetnih, kad pričamo o muzičarima, mi toga imamo. Valjevo je uvek imalo neki umetnički standard, uvek se trudilo da ispoštuje tu neku svoju crtu i mi smo prepoznatljivi po Miki Vremoviću, po Jovi Maljokoviću, po Željku Joksimiću, po Nevernim bebama, Igoru Staroviću, po koji... Znači, uglavnom smo poznati sa te neke umetničke strane, kao što se možemo hvaliti glumcima, da ih sad ne pominjem, imamo ih koliko god. Tako da ja uvek kažem, lepo je biti Valjevac i negde jedini grad u komunikaciji, pošto ja imam jako dobru komunikaciju sa Beograđanima, jedini grad od koga oni, ne mogu da kažem zaziru, ali jedini grad koji ima neku dozu poštovanja kod umetnika iz Beograda je Valjevo, prosto se mi držimo zajedno, a drugo što stvarno ovde
ima toliko dobre energije, toliko nekih kvalitetnih ljudi, normalnih, običnih ljudi koji rade neke stvari koje su stvarno fascinantne, da ne pominjem sad koliko talentovane djece u muzičkoj školi i svega toga imamo. Znači, postoji to nešto u vazduhu, u vodi, u tome što nas odvaja. Valjevci nikad nisu imali kompleks Beograda, to je mislim opšte poznata stvar, i Valjevke su bile uvijek najlepše Beograđanke, što nije bez veze, tako da nekako mi imamo tu neku osobenost i to nas negdje i drži nekako. Kad pričamo o umjetnosti, o kulturi, ona je vanvremenska, ona ne pripada ni vremenu u kome se živi, ni politici, ni biznisu. Ona je delo pojedinca ili grupe pojedinaca, i mislim da u ovoj poplavi medijskoj koje kakve muzike i koje čega, Valjevo negdje uspeva da se sačuva u stvari. I ovo što mi radimo je neki pokušaj da ti neki ljudi koji su trenutno sad u defanzivi, kojih nema mnogo u medijima, iskažu to, a drugo, vidjelo se da postoji ogromno interesovanje, imamo dosta publike. Ono što je isto karakteristika, naše koncerti su svi besplatni, tako da stvarno koji osjećaju, koji vole tu muziku, mogu da dođu, da se opuste, da čuju nešto dobro. I kažem, ja sam optimista u svemu što radim. Mislim da Valjevo uvek iznedri nekoga. Naravno, za sve treba vreme, za sve treba proces, ali imamo čime da se ponosimo, imamo kvalitet koji je jako važan. Kažem, to su neki ljudi koji su naše komšije, koji mi je zdravo komšija, a on je u stvari odličan pevač, odličan svirač, odličan glumac, i Valjevci se nikad ne odriču Valjeva. Svi Valjevci koje ja znam, a znam ih malte ne kompletnu, umetničku tu, taj umetnički milje, svi sa ponosom govore da su Valjevci, i to govori o tome koliko smo mi malo posebni, jer u vreme kad svi beže iz tih malih gradova i svi odlaze da žive u Beogradu, mislim, što je kod nas slučaj, ali Valjevci se uvek vraćaju i uvek sa zadovoljstvom odazivaju i na naše pozive i na koncerte koje smo radili kad je bio Miki Jevremović i ostalo. Znači, uvek nađu vremena da dođu da podrže svoj grad. I kažem, lepo je, ja Valjevo sam mogao u životu puno puta da promenim i za Beograd i za neke druge svetske destinacije. Nisam to uradio i mislim da nisam pogrešio. Mislim da je lepo i završiti tamo gdje si počeo, i nadam se da neću skoro, ali da ću ovdje i otići sa ovog sveta. Da idemo mi u lepšem ritmu. Da. Pomenuli ste mlade i negde su oni u fokusu i treba da budu. I kad kažemo Abrašević, pomislimo Valjevo. Kad kažemo Valjevo, pomislimo Abrašević. A Abrašević nije samo folklor i nije samo ova koncertna sezona sa kojom smo počeli ovaj razgovor. Abrašević je nešto više od toga. I ono što sada nudi jeste i etno grupa, i tu je Kaćina škola glume, i još dosta segmenta tu ima. Jel uspevate da okupite mlade onako kako ste možda i zamislili, kako biste želeli da se ta priča razvije? Kaže, svaki početak je težak, reče lopovi ukrade nakovanj. Mi smo u ovom periodu, od kad sam ja direktor, neka moja ideja je bila da proširimo delovanje Abraševića, jer godinama se Abrašević, rada Abraševića cenio prema folkloru, prema gradskom pozorištu, prema gradskom horu, i ovo sve ostalo je negdje bilo po strani. Neka ideja koja mene vodi i nas u Abraševiću je da u ovoj poplavi medijskoj treba deci i mladima ponuditi neke nove opcije. Zato imamo tu školu glume koju vodi Kaća Vićentijević, zato imamo dečiji i omladinski hor, trenutno je mešoviti hor na pauzi jer je dirigent Dragan Vasiljević nas napustio prošle godine, ali na jesen krećemo pripremu za
liturgiju Ivana Zlatoustog, što je naša ideja da sljedeće godine kad budemo obeležavali jubilej, to 20 godina Abraševića izvedemo. Kažem, imamo etnu grupu, radimo s duvačkim orkestrom, radimo sa radionicom gudača. Negde naša želja je da ti mladi ljudi kroz prostor Abraševića se zajednički umrežavaju i prave neke svoje priče. Mi smo tu da im obezbedimo najbolje mentore, a Abrašević stvarno ima najbolje mentore. To su ljudi koji su stekli svoja znanja na akademijama, koji imaju validne diplome, koji znaju svoj posao i koji su uglavnom mladi ljudi, oni su neki period 30-40 godina, što je optimalno da umetnička zrelost, da mogu sebe da iskažu. I kad o tome ja intimno razmišljam, taj teret koji s jedne strane imamo, da svi umetnici, znači ali svi umetnici koji su napravili velike karijere, muzičari, glumci, pričali smo da je Pulika svojevremeno slikar, radio scenografiju u Abraševiću, znači svi su prošli kroz Abraševiću. Znači i kroz gimnaziju ima neki koji nisu prošli, ali kroz Abraševiću su prošli svi, i to je s jedne strane teret, jer ide štazama tih velikih ljudi, a s druge strane to je vetar u leđa, jer misli, ti si Abrašević, i ljudi to prepoznaju. Kad neko ima takve resurse, kad ima taj prostor u centru grada sa takvim uslovima, onda je normalno očekivati da se tu puno radi, da se puno toga dešava. Mi imamo sale koje su non stop pune, ali nama su se obraćali i neki sportisti, i mi smo njima izašli u sustret i dajemo prostor kad preko dana i ti termini su sad, nažalost, zauzeti, ali i karatisti, ne znam, imamo školu klasičnog baleta koja ima i ustupamo u prostor. Negde ideja da taj prostor živi 24 sata i to je nešto što ako uspemo da napravimo je velika pobeda, jer će ti mladi ljudi sedeći sutra u klubu Abraševića dolaziti do nekih novih ideja, probati neke nove umetničke forme, raditi nešto svoje. I ono što ja uvek kažem, ja sam u Abraševiću od 76. godine, znači to je, sad će biti 50 godina, tako, 50 godina. Eto prilike za još jedan jubilej. Da, ali kažem, za tih 50 godina Abrašević je sve pre mene i sve nas naživeti, i treba da bude tako, i to je nešto po čemu je Valjevo prepoznatljivo i kažem, negde obaveza da to što grad nas podržava i to što odvaja ta sredstva, trošimo na taj neki pravi način, jer ja sam od ljudi koji smatra da i amaterski sport i amatersku kulturu treba podržavati. Partizan i Zvezda neka igraju velike utakmice, ali nek budu profesionalci, pa nek zarađuju i nek troše. Dajte te pare da se usmere na zdravlje nacije, dajte da se pare za kulturu usmere na ovaj vid amaterizma, da ove škole koje, nažalost, su sve se naplaćuju, naravno Abraševiću su, nema članarine, mi ništa ne naplaćujemo, to što nam grad to omogućava, ali u vreme kad sam ja odrastao, sve je bilo besplatno. I fudbal i sve ono, sve što smo probali, bilo je besplatno. Sad se sve plaća i roditeljima nije ni malo lako. Ako hoće da im deca treniraju plivanje, moraju da ih odvoze, da ih dovoze. Mislim, to traži neku žrtvu, ali naravno da ima svoju vrednost. Hoću da kažem da Abrašević pripada tom nekom, to je nekoj oblasti koja ima pre svega vaspitnu funkciju, jer ja sam uvek voleo da kažem, dok je Abrašević bio, pre nego što je postao ustanova kulturno-umetničko društvo, kulturno-umetničko društvo znači da moraš da budeš kulturan. Naš narod je to lepo smislio. Znači, kultura, ti moraš kroz bavljenje amaterizmom, ti se ne naučiš samo da igraš, da pevaš i da sviraš, ti stekneš radne navike,
Naučiš da poštuješ rad u grupi, naučiš da si tačan, naučiš da se obučeš na vreme, naučiš da poštuješ tuđe vreme. I to je nešto, ja znam toliko uspešnih ljudi iz moje generacije koji su ozbiljne pare napravili, ozbiljne biznise, ali su ta prva znanja, radne navike stekli tu. I to je nešto što na čemu ja uvek insistiram. Ne moraju, nisu svi talentovani podjednako i ne mogu svi postati veliki igrači, veliki muzičari, ali će biti deo tog miljea, proći će kroz tu neku životnu etapu, reći pa ja sam igrao s njim, nevezno što on bio bolji, ali to su prijatelji za ceo život. Ja sam sa ljudima s kojima sam počeo da igram, više se družim, već sam prijatelj nego sa školskim drugarima s kojima sam sedao u klupi. Prosto to je neki poseban svet i ta umetnička čarolija je nešto što mi pamtimo. Sutra, ja sam sad već ostareo, ali te velike koncerte, te velike nastupe na kojima sam imao čas da igram pred desetinama hiljada ljudi, pa mislim, to je, razumem sad ove kad u areni, to ne može da se plati i ne može da se doživi. Ali da bi došao do toga, moraš ozbiljno da se trudiš, ozbiljno da radiš u nekoj zdravoj konkurenciji, jer u umetnosti nikad nije bilo para, pa sad ja slomim nogu onom igraču da bi me ovaj menadžer kupio, nego smo stvarno u nekoj zdravoj konkurenciji, svak se izborio za sebe i to su stvari koje na kojima mi insistiramo da prosto svaki uspeh bude vaš, da sve što ste postigli bude vaše. Mi ćemo da omogućimo najbolje mentore, da omogućimo uslove. A to da li ćete vi postati dobar pevač, dobar igrač, dobar muzičar, to je na vama, jer talenat i rad su usko povezani i džabe talenat ako nema rada i džabe rada ako nema talenta, tako da mislim, lepo sve to povezano. Ja uvek kažem, lepo je što ja mogu da pričam o nečemu što je 50 godina je staro, što mi je promenilo život, što me moje umetničke zazore proširilo, i mislim da je to u stvari najbolja preporuka za mladi. Dođite, pa ne znate šta vas čeka, ali vas sigurno čeka nešto lepo, čekaju vas neka lepa putovanja, jer to je nešto, ja sam sa folklorom ceo svet prošao, to je nešto isto što se stiče, ali lepo je biti sa talentovanim, vrednim ljudima, jer ne kaže naš narod džabe s kim si, onakav si. Ako si sa dobrim, i oni će te učiniti dobrim, ako si sa lošim, bit ćeš još loši. I zato ja kažem, treba doći, treba probati. Mnogi ljudi nisu svesni svog talenta, nisu svesni da neke stvari mogu, nisu sigurni. Prosto mi živimo u to neko vreme neke nesigurnosti društvenih mreža. Ako se nismo na Facebooku pojavili, svašta se o tome razmišlja, ali ljudi treba da veruju u sebe, treba da budu kreativni, treba da se odvoje od mase tih hejtera ili onih lajkera što je kao podržavaju te. Napraviš koncert, 1000 njih te lajkuje, dođe 20 na koncert. Da li, eto, oni su kao pokazali da vole to. Tako da mislim da je jako, jako važno da je amaterizam uspeo da se odbrani od svih ovih, kako se zove, naleta modernih tehnologija. I ono što ja, sad mi padne na pamet, često nam dolaze ljudi, mole nas da im damo kostime, odlaze u penziju, krštavaju decu, što je meni jako drago, jer do skoro je bilo ono, stidiš se, opanka, šajkače, ne, mi smo to što jesmo. I lepo je, kažem, kad si svedok svega toga, da to što radiš ima nekog smisla, i lepo je gledati tu decu koji će sutra postati i dobri ljudi, i veliki umetnici, i dobri roditelji. Nekako Abrašević uvek funkcioniše kao porodica i mi smo svi tu jedni za druge, tako da lepo je, stvarno je. Mislim, ja sam na zalasku karijere i sve to, ali lepo je što imam, kad se osvrnem, imam šta čega da se setim, i lepo je što gledam te mlade ljude koji dolaze
sa istim nekim entuzijazmom u koji sam ja ulazio u tu zgradu, u taj klub Abraševića i ostalo. I mislim da ćemo i ovo što radimo za koju godinu, kad se o tome pričati u mnogo većem obimu, da će neko ko će doći posle mene to proširiti i da će sledeće godine imamo 120 godina Abraševića. Mi se ozbiljno spremamo za to, to mora da bude 7 dana besprekornih programa koji će grad imati prilike da vidi. Tako da, Abrašević uvek radio ozbiljno i da nije radio ozbiljno, na kraju krajeva ne bi ni bili tu gde smo. Priču o jubileju ja bih ostavila za neko drugo gostovanje i da to bude zapravo priča samo o jubileju, zaslužuje pažnje. Vama hvala na izdvojenom vremenu i drago mi uvek kad pričamo o ovako lepim temama i evo, ja se nadam da se opet vidimo lepom prilikom da najavimo nove koncerte i da čujemo koga ćete nam to sve predstaviti i na kojim lokacijama. Hvala još jednom.